A sa nama ovoga jutra stručnjak za bezbednostna pitanja, gospodin Boža Spasić. Boža, dobro jutro, dobro nam došli. Prijatno je ovde kod vas. Hvala. Još jednom čestitke Mariću. Sinoć je bio jedan izvanredan razgovor na vašoj televiziji sa predsednikom. I definitivno, ako mi dozvoliš da kažem samo jednu rečenicu, Srbija definitivno ima predsednika po svojoj meri. Dakle, čoveka koji izađe pred ljude pa kaže šta ima, koliko sam ja razumeo, on trpi čak, jer ti si veoma bio korektan, trpi čak i zamerke i kritike i sve ono što treba. I misli da definitivno Srbija je sinoć shvatila da ima predsednika po svojoj meri i misli da je to jako dobro. Božo, ceo život si pratio albansku emigraciju, vodio si borbu još u vreme Jugoslavije, vreme pobune, demonstracija. Sada su neki od tih ljudi na istaknutim položajima, ali najviše nas interesuje kako je moguće da albanska mafija bude prisutna svuda po svijetu. Evo, videli smo i u Albaniji i na Kosovu. To su plantaže marihuane, oni su najveći narkodileri. Nekad međunarodna zajednica ih natera da ih pohapse, ali videli smo da je i ministar unutrašnjih poslova Albanije pao kao organizator šverca droge. Njihov Skobar je ministar saobraćaja zapravo bio. On je bio ovaj Skobar. Balkanski Skobar, to je ministar saobraćaja Albanije. Jer je trebao da se transportuje. Kod droge je najvažnije da stigne tamo gde treba. Transport je najvažnije. Žabati ili tako da stoji u nekom magazinu. Tako da je, vidi interesantno, to negde počinje od 80-ih godina. Koliko se ja sećam, veoma dobro sećam. Čekaj, kad počinje Veliki Trnovac? Kad počinju... Oni su polako počeli da... Prvo smo uočili vrlo veliki nagli porast te populacije. Dakle, porodice sa po 10-15 ljudi, stvaraju se unutar porodice cele te plemena praktično i onda su ona sposobna za kompletan samostalni biznis. E sad, neki su otišli u pravi biznis, neki su otišli u inostranstvo i dan danas suštinski mi, kad posmatramo pola tog naše okupirane teritorije na Kosovo i Metohiji, živi od tih doznaka koje šalju Šiptari koji rade na radu u Švajcarskoj, posebno Nemačko ima ih svuda, nema gde. I tako, tokom tog vremena razvija se i taj posao, ne samo sa drogom, oni su prvo počeli, to su Englezi prvi otkrili, sreća se, mi smo imali čak i filmove, pomagali smo im da snimaju Englezima te filmove, oni su prvo počeli sa tom prostitucijom, da drže prostitutke. Iako su oni konzervativno društvo. Pa to je ono, znate kako, kao i Arapi, jel tako, oni ne vole da niko vidi njihove žene, ali oni vole da gledaju tuđe žene, mislim, to je notorna činjenica, ali ja se sećam da smo mi po Beču, tamo u Kertnerstrase i nekim drugim, gde ima tih pufova, kako bih rekao, austrijskih ili u Nemačkoj, u Ingolštejnstrase, uvek imali Šiptare koji su držali određeni broj prostitutki. A ko su bili? Srpkinje ili? Ne. Uglavnom su to bile iz Rusije, Moldavije, Ukrajinke, naravno. One su zapadni deo, te Nemci, recimo kriminalci i ostali, oni su prihvatali prostitutke iz Poljske, Češke, koje su dolazile u Nemačku i Beč, a ovi su prihvatili ove sa istoka. One nisu imale trenutno razvijenu tu rusku mafiju, tako da se albanska mafija tu se pronašla u prvom momentu. I posle toga je krenulo sa drogom. Kada kreću oni s drogom? Oni kreću s drogom odmah vrlo brzo. 80. godina oni već postaju značajan faktor vezano sa drogom i onda u prvo vreme bivaju samo sitni mali dileri, za nekoga rade i tako dalje. Ali oni su jedno vreme radili i sa srpskom mafijom. A uvijek su radili sa srpskom mafijom, to je interesantno. I tu su postajali određeni sredine. Recimo ovaj Gaši koji sad bio u Beču u zatvoru, on je bio s Ljubom Zemuncom. Ma postajali su te veze i mi smo jako dobro mogli da se oslonimo na to. Na to kriminalno podzemlje kao služba bezbednosti da bi došli do nekih informacija, jer tamo gde postoji ta emigracija, politička emigracija, uvek postoje neki ti njihovi prstenovi, kako ja to uvek nazivam, u kojima da bi se finansirali mora da imaju i neke prljave poslove da obavljaju. I ti kriminalci su bili veoma korektni u tom smislu što oni apsolutno politički nisu zanimali i mi smo mogli preko njih da dolazimo do podataka. Kada oni počinju da deo
onoga što zarade u inostranstvu šalju kao obavezu, kao jedan reket za stvaranje nacionalne države. Ne samo svojim rođacima, nego za tu nacionalnu stvar, za emigrantske organizacije. Ima neki, ja ne znam gde je sad taj Bujar Bukoš, jel ti znaš sigurno? On je da li bio... dole na Kosovu sad? Ne, on je bio predsjednik izbjegličke vlade u Nemačkoj. Oni su tada... I on je prvi počeo OVK. Bujar Bukoš je organizovao... I kad su tek Amerikanci preuzeli OVK i postavili Tačija... On je sklonjen. Ali on se prvi pojavio u toj emigraciji, negdje na granici između Švajcarske i Nemačke. I to je kao i Ustaše što su pravile, pa je Mate Meštović, recimo, bio predsjednik neke vlade u egzilu, Hrvatskog narodnog vijeća i tako dalje. Videli su da je to dobro funkcioniše, jer se dosta para nakupio oko njih, mogu lepo da žive. Tako da je tu bila velika konkurencija, imao je neki Emin Fazlija u okolini Štutgarta, pa imali su razno razni drugi u Cirihu. Međutim, Bujar Bukoš je bio neka ličnost koja im je odgovarala u tom momentu da mogu da ga predstave i tim zapadnim konzervativnim krugovi koji su ih primali. Čak su imali i u parlament, u Bundestagu su njih često primali. Ja se ne znam da sam ti pričao, ali jednom prilikom... Naprosto sam došao do informacije i upravo preko tog kriminalnog podzemlja u Nemačkoj kako pokojni onaj novinar Hans-Peter Ullmann vodi Ibrahima Rugovu u nemački Bundestag. Tamo imate odelenje, neki tamo, koliko nas ovde u parlamentu, pa te primi neki šef grupe nekiho. I sad Rugova otiše u Nemačku i Ullmann ga odvede u nemački Bundestag. Ja, pošto sam to saznao, vidim nema depeša sa Kosova, a pratili smo šta radi Rugova, zovnem tog dežurnog i pitam, znaš li ti gde ti je Rugova, kolegu mu koji je to radio. Jeste, kaže, tu je po Prištini. Jesmo ono sutra, reka, u Prištini, jednog u nemačkom Bundestagu i tako dalje. E, Bukoš je bio sa njim i Rugova je zapravo i došao po nešto malo para. Niko nije gadljiv na te pare tamo. Ali među njima su često izbijali neki obračuni ko je uzeo pare, proneverene pare. Samo oko para su se svađali i oko ideje, jer šiptarska emigracija... Čekaj, oni su tad bili marksisti i lenjinisti. S jedne strane marksisti i lenjinisti, s druge strane ovi za Lek Zogua. U to vreme je Lek Zogu bio i aktualan taj albanski kralj. I on se pojavljivo tu muvo se po Nemačkoj i Švajcarskoj. On je bio tad najveći trgovac oružja. Ma kako da ne, on je i trgovao sa našim ljudima oko oružja i svega. Njega nije ni zanimalo presto, pravo ti kažem, koliko mi znamo. Tako da je bio veoma korektan čovjek i u tim odnosima. Službe je mogla uvijek da mu priđe spreko nekih ljudi, posebno iz Slovenije. Oni su smatrali da je mnogo lakše da razgovaraju sa Slovencima nego sa Srbima. I onda je loše tako, evo, ovi će Slovenci razgovarati, u stvari bili naši. Tako da imali si tu grupu koja se pojavljivala na zapadu i oni su bili marksisti i lenjinisti. To je ona poenta i činjenica da su odlazili u Švajcarsku. A je li za njih stajala tajna služba Albanije, Sigurije? I za njih, pa naravno da nisu mogli, ni jedan nije mogao da dođe u te krugove, da nije Sigurini. Kad su oni postali miljenici Zapada? Sigurini. Recimo, od najgorih marksista, lenjinista, oni su postali miljenici Zapada. Pa onog momenta kad je Zapad video da to nema veze sa marksizmom i lenjinizmom. To je samo bila pro forma da bi došli na Zapad. Jer šta, mi smo marksisti i lenjinisti koji smo proganjani. I došli smo kod vas na Zapad, evo mi se ovo i svega toga. I onda je ono to što je interesantno, njima je najviše u tom, kako si ti sad dobro pitao, u tom proboju ka Zapadu pomogla ustaška emigracija. Jer su Ustaše videle da sve ih je manje u smislu i u demonstracijama i svemu onome. I onda su ono jednostavno njih prikačili. Tako da negde 89. godine u Štutgartu su bile neke demonstracije zajedničke. Mislim, povodom dana albanske zastave. I onda sam ja angažovao čitavu jednu ekipu ovde u Beogradu. Idite, momci, da mi razbijemo te demonstracije u centru Štutgarta. Kako ćemo, Božo? Suzavcem. Bacat ćete suzavac u Nemačkoj. Kad sam rekao generalu, Gračevi, malo nije teo čovjek da se onesvesti. Generale, pustite i pusti, onda odradimo to. I naravno odu momci tamo i sad... I mi smo čak to i snimali. Mislim da je pokojni Darko Ašen to snimao čak i sa kamerom. I ima taj snimak, ja sam objavio. Dakle, oni idu i vidiš albanska zastava, šiptarska, hrvatska, ura, ura, ura. I dolaze kod neke pasarele i pokojni Lakonjić, divan onaj dečko koji je ubijen u Nani, on baca ta dva, tri suzavca i odjedno se stvori dim. Od kada se tu stvorila policija, kao da je znala hitna pomoć. Imam vest iz nemačkog Stuttgarter Zeitunga. 66 ljudi je išlo u bolnicu.
je li suzavac bio malo jači nego što... Jesu oni pisali da to srpska udba uradila? Ne, oni su rekli jedan mali je bacio, nisu u početku znali da li je udba, lako ti njima možeš posle da kažeš ovo što si malo prepitao, jesu bacili su ovi marksisti i leninisti i mi smo to stalno koristili u tim njihovim sukobima, jasno. Koristili. Pa znači, vama ove komunjare da određuju bolje kralj, mi smo bili svo vreme udba bila za kralja. Za kralja zovu. Katastrofa, ali tako je bilo, mi smo veličali kralja, jer je kralj uvek ih napadao. I to je interesantno, recimo. U Švajcarskoj su bili ti marksisti i leninisti, jer je tamo bila komunistička partija koja imala 2,5 člana. Kako su počeli da dolaze Šiptari, oni su naređali 20.000 članova. Čekaj, oni su upisali u Švajcarsku komunističku partiju. Tako je, u Švajcarsku komunističku partiju, u nekom mestu, ne znam kako zvala sad, to smo hteli da upalimo, pa nije uspela upaljevina. Tu je bila komunistička partija i to je jedna knjižara. I tu dođeš i kažeš ja sam ovo i on ga primi u komunističku partiju. A u Belgiji su bili kraljevski ovi monarhisti, balisti zapravo, tako, koji su bili za kralje. Tako da je bio stalni neki sukob, između njih su bili ovi koji su bili u Nemačkoj. Uglavnom, priča jeste da je Bujar Bukoši formirao tu neku vladu, egzilu, jer je, u stvari, Šiptari su ih pročitali. Šta je bilo? Em ćete da dajete za našu vladu egzilu, em ćete da šaljete pare i dole, da ljudi žive od svega toga. Tako da to kao projekat u tom momentu nije dalo. Vidio si, Bujar Bukoši nije mogao ništa na Kosovu da bude kao zvanična neka ličnost. Svi su jedva čekali da ga pojedu praktično. Ko je Enver Hadri koji je ubijen u Briselu? Ti si čak bio i optužen za to. Da, to je bila ta trojka. Hadri, Džafer Šatri i Džavid Haljitaj, koji je sada potpredsjednik parlamenta te naše okupirane teritorije na Kosovo i Metohiji. I on mi je bio ovako jako interesantan, bio je opasan. Najopasnije on često govori šta ste mu radili. On javno priznaje, ja sam gledao jednu emisiju, mislim da sam s tobom bio, u kojoj on kaže jeste, bacili su mi bombu i pretili su mi i tako, jeste, ali nismo ga ubili. To da zna, nismo ga ubili, a mogli smo. Mogli smo. A ko je bio Enver Hadri? Enver Hadri je bio u tom društvu. Čekaj, on je Zikovac. Njegova žena radila je u NATO-u. Ne, njegova, ja ne znam da mogu da koristim taj izraz, njegova švalerka. Znači, ljubavnica, evo, lepši je izraz. Dakle, on je imao suprugu i onaj dan da naziva, misli da se zove Fatidže ili kako beše. I on je imao, znači, stanovao je u toj ulici Rue de Albanie, baš upravo. Tu je imao ženu i misli da je imao troje dece, ali se svo vreme javno viđao sa tom ženom iz NATO pakta. Ona je bila neki sekretarica ili neki savjetnik u NATO paktu i mi smo njega prepoznavali na ulicama Brisele i svega toga, jer on je uvijek vozio njen auto, oni imaju posebne te tablice. On je bio izuzetno opasan čovjek. Izuzetno opasan čovjek koji je igrao na 100 strani i Sigurini. Čak smo ga napipali kod ruskog KGB-a. Jedno vreme čak je radio za našu službu. Dostavljao neke podatke. Jedno smo ga našli na Ceylonu. Nismo mogli da ustanemo šta će na Ceylonu. Nema i tako dalje. Znači, jedan čovjek, on se zalagao inače za tu veliku Albaniju bez diskusije i bio je izuzetno odan Sigurimiju. Tako da, cela njegova taj aranžman, a prodavao je pamet tamo, taj Enver Hadri, tako, prodavao je u Belgiji, u Briselu, pamet kako on predsjednik neke organizacije za ljudska prava i izdavao neke letke da bi pokrio troškove koje je dobio. Ono što je interesantno, kada je on ubijen i kad mu je bila sahrana u Briselu, bilo je oko 2000 ljudi na toj sahrani, a u prvom redu su stajala ona dva čuvena kongresmena, Bob Dole i Robert Diogardi, mislim da, ako nisam pogrešio imena, što vam jasno ukazuje da je Amerikancima bilo jako stalo do nekog Envera Hadrija, su došli čak iz Vašingtona da budu na toj sahrani. A oni su ga doživljavali kao svog čoveka i zato vode i kampanje protiv tebe. I on je iz Peći. Ali naprosto, tamo su mu napravili neku tablu, ali naprosto niko od tog sad šiptarskog rukovodstva okupirane te teritorije, ni od Tačija pa novamo, nikoga nije volio jer njega je samo novac zanimao i on je stalno bio u sukobu oko svega toga. Nikada nije bio opšte priznata ličnost na Kosovu kao njihov neki čovjek ovako. On je više pročitan kao strani agent koji je tu među njima boravio. Tako da taj konglomerat koji se pojavio oko njih je bio veoma, veoma zgodan da se među njima pojavi kriminalci koji su radili sa drogom i oni su zapravo, ljudi o kojima smo sad govorili, oni su stvorili teren da šiptarska mafija može da zauzme
deo, umesto politike, sada se bave drogom. Kad su oni počeli da kontrolišu drogu u zapadnoj Evropi? Odmah, sredinom 80. godina u punom kapacitetu su kontrolisali, ne samo u zapadnoj Evropi. Međutim, notorna je činjenica da smo mi beležili, i to postoje o tome dokaz, dakle ovo je sve sa činjenicama i službenim belažaka, da su oni i na istoku. Na istoku se probijali, jer ja sam jedno sad ti spomenuo, u Bukureštu, u Rumuniji, kompletno tržište droge drže i dan danas Šiptari. Tako da nema pedlja zemlje gde se oni nisu umešali kao dileri droge. Evo, mi znamo da je Veton Suroji umerena struja i zato je isključen iz političkog života u Prištini. Međutim, njegov otac Ređaj, koji je bio diplomata Jugoslavije, u Meksiku i u Španiji, ubijen je u Španiji i to je povezivano sa švercom droge. On optužuje UDBA da mu je ubila oca. Šta je od toga istina? Ma nikak. Ma ni u ovom. Marko Nicović, koji se bavio drogom, govori da je on ubijen u Španiji zbog neisplaćenih narkodugova iz Meksika. Oni su doterali drogu iz Meksika, iz Kolumbije i preko tih naših nekih ljudi, oni su u to vreme bili naši. I sad su naši, ali tada je bili naši. Droga je išla tu i oni su zapali jedan dug jer su uzeli ogroman novac i to je, kod droge se zna. Ili prašak, ili novac, ako nema, ubit ćete i tako dalje. I mi nikada, naravno da nikada, mislim, Veton Suroji, njegov otac je bio izuzetno korektan. Mi smo imali, inače, nekoliko ljudi u diplomatiji, naša javnost to ne zna. Krilo se u ono doba, ti znaš i sam, do 90. godine se dosta toga krilo. Mi smo imali nekoliko ljudi koji smo slali u diplomatiju, baš iz tih šiptarskih redova, i onda recimo oni odu pa prebegnu. Pa nam prebegnu. Tako je recimo konzul naš u Otavi, mislim da je bio u Otavi ili je bio u Vancouveru, u Kanadi, da je jednostavno jedne noći nestao, onda su oni proglasili da ga UDBA ubijala, oni ga nađu na nekom ostrvu koje drži FBI, dakle prebegu u Ameriku, ispričao sve priče. Često puta su nam tako bežali, kao recimo moj kolega, bivši, bio čak sa mnom na kursu državne bezbednosti, neki Abdula Prapaštica, on sad živi dole vjerojatno u Prištini, oni pobegu u Tursku i tako dalje. Oni su veoma često umeli da budu izdajnički nastrojeni i da odu, ali mi nismo stizali. Hteli smo to što propaštiću da dovedemo u zemlju. I napravi se jedna kombinacija, eto tako da bi ga mi uvili u neke tepihe, pa neki kombi, pa koji drži i tako dalje. Međutim, bio veoma žilav i suprostavio se ovim našim momcima, tako da je samo bila batine. Bile batine između njih, potukli se i onda su momci povukli sa terena. Za jutro stoliko. Puno stvari se krilo, a vi kad god dođete ovde nama otkrijemo nešto. Ali umerenu dozu uvek. Nešto potpuno. Hvala vam. Hvala vam. Veoma je prijatno sa vama, zato ne vam. Hvala. Nastavljamo dalje naš jutarnji program.